Despre людей, вона спонана на моєму каналі, данці виграти Skyblock. Пишіть мені в коментарі, ако жалите да наставимо ovaj серіал. Evo, pravimo машину за камен. Evo, idemo ovako, ako ne pogrešim nešto. Tako, samo da uzem iz česta ovo. Tako. Šta mi je još jedno, ne vidim od facecama, boom, i zemlja. Dobro. Evo, sad ćemo da namestimo, da li baš ovdje ide. Ovdje, ja mislim da ide prvo lava. Koliko se sećam, a ovdje ide, nije. Ovdje ide voda. Ovdje ide lava. To je to, ljudi. E, sada cepam ovo drvo. Evo, iscepali smo prvo parče. Ide drugo. Treće. Četvrte. Ajde, bre. Peto. E tako, evo već ljudi moji, vidite, noć pada. I tako to. Ovo drvo je veliko, kao što i sami vidite. A ja ću to sad da pretvorim ovako. Dan. Uzmemo neki stick, uzmemo crafting table. Crafting table ćemo da postavimo tu, da namestimo jedan pickaxe, da namestimo jednu sekiru i bolje da si i treba mi još jedan mač. Tako. E, vidite, sad ćemo to tako. E, dobro, sad ćemo da uzmemo da iscijepamo malo kamene. Pa ćemo ponovno da pravimo, zeznuo sam se što sam pravio drvene stvari, zato što ćemo ponovno sada pravimo kamene stvarčice. Evo ljudi, malo mi baguje nešto, ne znam šta je ovo. Evo, cijepamo. Idemo dalje. To je to, ljudi, mogao sam da crknem sad, to bi bilo glupo da sam crko. Dobro. Koliko imamo? 6, ajde još malo. Kupili smo, sad ćemo vidimo koliko imamo, 9. Pa, ajde dosta, sad ćemo da vidimo. Početak, jedan kameni mač, bolji pickaxe, neki stiki, jednu sikiricu. To nam je potrebno za sad, ja mislim da nema potrebe da pravimo i neke ostale stvarčice. Evo ovako. Ajde, ovdje ćemo da posadimo ovo drvce. Opa, enoga Endermana.
Evo, postavili smo drpce ovdje. Pa ono, ako će ne poraste. E, ali vidite, kao što vidite, u enog onda iron, a ima čak i uglja. E, mi možemo to sa kamenim pikeksom da iscepamo. Sad ćemo da vidimo. Evo ga, tu je kameni pikeks. Samo da vidim, ljudi, da li tu ovako da kopam. Ovako ovdje. Da vidim, upa, evo ga ugalj. Ali, to mi nešto nije sigurno. Opa, iron, super, super. Super, ljudi, evo ga i ugalj čak. Još irona, pa to je super, ljudi. Treba se mi jedno. Treba se mi jednu motiku da namestim. Ali nema veze. Da vidimo koliko imamo. U, 4 irone. Možemo da namestimo boots. Ili ćemo, vidjet ćemo. Prvo da li imam ovaj brošt. O, kakav sam bot. Vidite, ljudi, koji failovi. Vidite. Ajde. Ne znam, nešto baguje ljudi. Aha, evo su bakljice. Čekaj da stavimo jednu. Tu bak... Tu... Neću. Tu ćemo jednu. Jednu ćemo tu. Jednu tu. Jednu tu i jednu tu. Tako. Da ga osvjetlimo. Super. Tako. Ne znam nešto, ljudi, baguje ovo. Ne mogu da otvorim čest ili za... Aha, evo ga. Mora sa praznom rukom. Čekim koliko imam ja kamena prvo. Jedan kamen. Moram da cvijepamo. Da bi namestio šporet, jer ja šporet nemam. A već kao što vidite, odoše dve butkice. Mora da se čuvam. Tri, četiri, pet. Šest. 7, 8, to je dovoljno. Sad ćemo mi da namestimo šporet, jedan, ne broj, tu, tu. Oj, da li je moguće? Šporet, šporet, evo ga. E, sad da vidimo gdje bi mi mogli to staviti. Nekako ovdje. E, prvo tu ćemo da stavimo iron. A dole ćemo ugalj. E. Tako. Sad ćemo malo da proširimo ostrvo. Evo ga, 18 ovih ovog udova. Ovako, vidite, ćemo da proširujemo malo i u sljedećoj epizodi ćemo da se potrudimo da dosta proširimo ostrvce. Ostrvce. Evo ga, već smo dosta proširili. Sad ću malo ovamo uš... O, za malo sam pao. Idemo još tamo.
vidi, više nam je nestalo, u što ja ne spavam, bre, ja imam krevet. Evo ga, sad dan. Evo ga, neka ga nek spava malo, ljudi. Ali svakako, evo ga dan, brzo ćemo da se oporavimo. Mi nemamo... E, čekajte, dužim ja ovaj bum, da ga pretvorim malo u... U toću da ga pretvorim. I da nam brže poraste ovo drvo. Dobro, treba će nam još malo, evo ovdje ima još drveta. Tako, evo još ovo da pretvorimo i tu ćemo da završimo epizodu. I stih da namestimo. I to je bilo to što se tiče ove epizode. Vidimo se u sledećoj. Stavite like, share, subscribe. Mnogo bi mi značilo. Ćao, vidimo se u sledećoj.